Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Dragi moji, prošli put sam vam pokazivala kako mi vrtimo kifliće sa džemom od jabuka na balkanski način. I opet ja nastavljam, ostalo mi testa. I hoću da vam pokažem kako mogu da bude otvorene kifliće sa sirom, ali nije slan sir, već će biti slatki fil. Ovdje imam 300 grama testa, pa po jedno 50-60 grama. Dobro. Sad od svake loptice ja ću napravim kuglicu i da uvrnim. I odmah ću da rastavim ovako kružić. I taj kružić ide na pleh. Sad ćemo ovo testo da pokrijemo. Obavezno da pokrijemo i neka nadođe jedno 10-15 minuta. Za otvorene kifliće sa sirom, slatki fil, pazite, nije baš svakodnevno za Balkan, testo je nadošlo. Sad ćemo mi da napravimo fil. Obratite pažnju na sve detalje vaše. Za fil ću iskoristiti sremski mladi, neslani krem sir koji ja kupujem, znate mene, na Kaleniću kod Vesne Ivanović, tezga broj 40 u Mlečnoj hali na Kalenićevoj pijaci u Beogradu. Izvrstan sir. I sad ćete da vidite kakvi će biti fil. Ovo će biti. Vesna, pozdrav! On je mekan, on je sočan, predivni sir i ono što je najbliže ka ruskom tvorogu. Uzimamo sir, mladi kremski sir, obavezno dodajemo kiselu pavlaku, obavezno dodajem jogurta, jer fil mora da bude malo tečnije. Po potrebi. Sad ćemo sve to da promješamo. Ostalo mi belance, zato što žumance ću da iskoristim za premazivanje. Ide belance. Vidite kako postaje malo tečnije. A belance će jako lijepo držati kad se bude ispeklo. Suvo grožđe sam utopila u toploj vodi. Ide kod nas u fil. Po ukusu dodajemo šećera. Po ukusu. Poslije ćemo da promiješamo da provjerimo. Ne ide mnogo. Ne volim ja gvozdeno-betonske poslastice. Ja kažem sve to, da, možda odokativno, ali ovako treba da bude. I dodajemo vanila šećer. I opet da promiješamo. I sad je gotovo. Fil je spreman i testo je nadošlo. I sad molim vas lijepo, obratite pažnju šta ću ja da radim sa ovim lepenicama da bi testo prihvatilo fil i držalo to u toku pečenja i poslije u toku jedanja. A ja ću sad da napravim udubljenje i ovako ću da prođem ovako, kao da napravim tanjirić. I tako ću da postupim sa sve testom. Ima i drugih načina kako da napunite otvorene kifliće, ali ovdje bit će više fila. To vam garantujem. Ovako spremljeno pecivo je tipično ruski način slatkog peciva sa sirom i zove se vatruške. Sad ćemo da punimo. Vidite koliko fila ide. Tamo smo uklopili i količinu fila i količinu testa. Milina.
Sad ćemo bokove da umažemo sa žumancetom. Samo zidove panjevića. Ne zaboravite da dodate do supine kašike mlijeka u žumance. I da damo da odstoje 10 minuta. Rerna je razgrejena na 190 stepeni i naše vatruške idu na pečenje na 18 do 20 minuta. Božanstvena aroma. I vadim naše vatruške. Opa! Eto tako. Čim smo izvadili iz rerne, odmah ćemo da omažemo krajeve maslacem i obratite vašu pažnju. Napravili smo zidove hlebnog tanjevića i kako ti zidovi lijepo drže nama formu vatruške. Interesantna istorija ovog jela vatruške. Da li je to od reči vatra, zato što se peklo u peći? Da li je to transformacija reči ruske tvorog, sir? Bili tvaroške, a postali su vatruške. Isto je jako interesantno. Zašto je baš okrugle forme? Zato što je to poreklom iz praslavenskih vremena i okrugla forma je bila simbol sunca. Zašto takav film? Da nam život bude slađi i bogatiji, zato što fil sladak. Mada fil možda bude različiti. I sa kašama su spremali, i sa izgnječnim krompirom, a i ovako slatke. I baš ovo se zove vatruške. Ruske vatruške su bomba. Možete i za doručak, možete i kao poslasticu, možete i za večeru, i za goste i za sebe. Predivno nešto. Probajte obavezno.